Za ovu tehniku farbanja potrebna su nam jaja, sušeni cvet od hibiskusa, sirće i voda. Hibiskus latice stavimo u šerpu. Nalijemo 1 litru vode. Stavimo da se čaj prokuva. Ja nisam čaj procedila, nego sam jaja stavila u čaj sa laticama. Jaja kuvati u hibiskusu od 8 do 10 minuta. Nakon toga jaja izvadimo. Ohlađena jaja premažemo uljem da bi imala lep sjaj. Pored kokošjih jaja možemo da koristimo jaja od patke i od guske.